kada smo razmišljali na koju temu bismo mogli da konkurišemo na projektu, nekako najbolja ideja jeste bila da to bude pozorišna predstava, upravo kako bismo na najadekvatniji način mogli da prenesemo našu poruku koju smo želeli, a to jeste da je današnja omladina previše vremena provodi na kompjuteru, na Facebooku, na društvenim mrežama, a sve manje se druže uživo, da tako kažem. I još jedna stvar, što je najbitnije, jeste da ćemo nekako podići kulturu na viši nivo, odnosno ovom pozorišnom predstavom ćemo privući omladinu, opet da ne sede pred kompjuterima, već da dođu u pozorište, pogledaju predstavu i naravno prenesemo poruku, opet kao što kažem, što smo i hteli. I još, što je još bitnije, jeste da ovi mladi ljudi rade nešto za svoje vršnjake, a to je prikupljaju pomoć. Dakle, naše malo, nekome znači mnogo. I to je upravo i najbitnije da shvatimo da sve što uradimo, znači može da bude samo korisno, ne može da bude na štetu.